Pre samog vloga jedno važno obaveštenje koje ne znam kako mi se promaklo i to nisam spomenula na YouTube-u. Od nedavno me možete naći i na www.milanovicka.com. Tamo imate sekciju bloga gde delim neke svoje stavove o pitanju života i generalno delim pojedine informacije što se tiče života u Dubaju. Isto tako knjiga dolazi uskoro. Knjiga će se ticati o nekim praktičnim savjetima kako da se pripremite za dolazak u Dubaji, što uključuje i pravljanje biografije i priprema za intervju, do toga kada dođete ovde, kako da se što brže prilagodite. Dakle, dajem vam prečice koje meni niko nije dao pre 6 godina kada sam došla ovde, da vam što lakše to prilagođavanje prođe i da generalno ta priprema za dolazak bude što bezbolnija i da se osjećate onako sigurno u sopstvenoj koži. Na sajtu možete naći i program mentorstva, o kojem isto nisam ovde spominjala, niti sam pričala, koji se tiče toga da u svakom momentu možete da zakažete program mentorstva sa mnom, gde ja vas pripremam i za intervju, gde vam pogledam CV i ocenim šta treba da promenimo, šta treba da doradimo, da li treba uopšte od početka da krenemo da radimo CV i tako dalje. Zaista komentari sa trenutnih mentorstva i sa devojkama kojom radim sam izuzetno presrećna i prelepo mi je. Ukoliko želite da me pitate bilo kakva pitanja koja se tiču Dubaja ili imate gomilu pitanja i jednostavno ne možete da nađete to sve na YouTube-u, možete zakažete konsultacije sa mnom u trajanju od sat vremena. Dobar dan narode i dobrodošli u još jedan vlog sa mnom. Danas je nedelja, 27. jun i ja sam zvanično na odmoru, konačno. Šta bi kad si ne radila ako ne bi bila po hotelima? Rekla sam, to mi je slaba tačka, volim na to trošiti svoj novac. Sve grupe na poslu sam mutirala, ne mogu, samo mailove nisam jer ipak moram nešto da vidim. Shvatila sam da sam jedan takav control freak da imam taj izazov da pustim da se ostane nekog drugoga. Kao da imam utisak, ako ja to radim, ja sam sigurna da će to biti kako treba, a malo, osjećam da mi je potrebno da pustim nekom drugom neke obaveze koje imam dok sam na odmoru. Šta da vam kažem, ljudi, nadam se da ćete uživati sa mnom na ovom mom odmoru ovde u ovom predivnom rezortu. Da se vidimo kasnije. Hello. Naručila sam burger i shvatila sam da, mislim da vam nikad to nisam rekla na YouTube-u, ali ja ne jedem meso već godinama. Dakle, ne bih se klasifikovala kao vegetarijanac, niti kao vegan, ne, zato što ću jednom u godinu dana pojesti meso, ali mi neće prijeti u stomaku uopšte. Tako da ja uvek biram da jedem nešto što je bez mesa. Tako da ovaj burger ima neku kao vegansku bazu. Fenomenalno. Shvatila sam da bih mogla malo na plažu da odem. Da odem na plažu zato što želim da gledam zalazak sunca. Čitav dan sam bila na bazenu iz prostog razloga što je more pretoplo i prosto ne možete da se kupate da biste se rashladili. Tako da sad ćemo mi
vi i ja, da idemo da gledamo zalazak sunca i da uživamo u čari Burdž Al Araba koji je, ja mislim, bukvalno na ono 200 metara od mene. Znate, kada sam počela da radim na sebi, postoji jedna stvar koja je neverovatno uticala na poboljšanje mog života, a to je činjenica da živim u momentu i da cenim život onakav kakav jeste, sa svim poteškoćama, sa svim izazovima. Život nije ravna linija, nikad neće biti, uvek ćete imati usponi i padovi i to je u redu. Toliko znam da osvestim zahvalnost za pojedine momente u životu, kao što je to izlazak sunca. Da biste posmatrali izlazak sunca ne treba vam pare, možete jednostavno da sedite i da cenite to što ste u mogućnosti da još jedan dan u ovoj godini pogledate zalazak sunca, tako da eto samo mali savjet s moje strane, nemojte uzimati ništa zdravo za gotovo i kad god možete osvestite moment u kojem živite i prosto budite zahvalni što ste živi i što imate ovaj predivan život. Dobro jutro, narode, prelep dan u Dubaju, 72 stepena bez tračka vetra, sasvim savršeno za sunčanje. Šalim na stranu, to je vreme na koje sam se generalno ovde navikla. 9 sati je, ja sam malo danas duže spavala i razmišljam da li na doručak, nisam gladna, a da li iskoristim malo lepog vremena dok ono nije krenulo vrelina od nekih 9 do 11. Da, to ćemo. Tako da ja upravo idem sada na bazen, dok još u suštini nema ni gužve, pa ću poslije na doručak. Ja sam da vam se pohvalim da na doručku je bio takav švedski sto da ono nije realno, ali nije realno i ja ništa slatko nisam jela, ništa što ne treba da jedem, jer sam trenutno u fazi fastinga, znači ne jedem 16 sati, 8 sati jedem i generalno pazim što jedem i da vidimo gde ćemo ipak krevet. Šta vi mislite? Ja mislim da ovaj ovde krevetić što se ljulja bit će moj, malo da se sunčam. Još sad peškire, čekaj peškire gdje duze. I što ja tela da kažem, zime mogu da sam peškire, ona me riba iskulirala. Ćemo mi peškire da uzmemo same. Dakle, to mi je tu, trebala bi mi jedna voda, ali kada budu došli da mi se jave, doneće mi vodu. Tako da baš sam iskreno zadovoljna i verovali ili ne, nisam jela nikakve gluposti. Mislim što je za mene, vi ne znate mene kako ja jedem i koliko volim slatko. Tako da je zato mene jedan fantastičan uspjeh. Samo sekund. Hi, it's fine, I will do this. Would you mind just bringing me a water? Yes. Thank you so much, appreciate it. Zaboravim što sam tela. Aj sam sekundu peškire da namestim. Ovako vam donesu vodu koju naravno otvorite i onda je unutra voda koja je već raslađena i onda tokom čitavog dana to vam drži u suštini temperaturu. Neke od navika koje sam promenila, svi ne znate u kakvoj sam fazi jednog ličnog razvoja i koliko sam se posvetila sebi u svakom smislu, uključujući i svoje zdravlje. Zaista želim da promenim jedan onako pristup svom životu, pogotovo što se tiče ishrane, jer sam shvatila da u poslednjih nekoliko meseci sam, ne znam kako bih vam objasnila, ja sam emotivni, ne mogu kažem jedač, ali ja jedem emocijama. Trpam kao sutra da ne postoji. I onda sam odradila jedan emotivni detoks sa ženom koja radi PET tehniku i koja je NLP trener i ja ne znam, meni ostao još 2 sesije sa njom. Međutim, nakon druge
da, mislim da nakon druge ja sam prestala da osjećam tu nevjerovatnu potrebu da konstantno jedem. Ukoliko vam bude bio potreban kontakt, ostavit ću ispod. Stvarno, mislim da je to jedna prelepa stvar koju sam radila za sebe, zato što svi mi imamo neke emocije koje ležu u nama iz prošlosti, iz različitih bitki koje smo sami borili, za koje smo, ne znam da bili ispravno, ali nije bitno. I mi za mi to jako puno pomoglo. I obavezno se potrudim da popijem čašu vode čim se probudim na prazan stomak. Inače, potpuno nevezano za ovu temu. Ne znam da ste primetili da u svim prethodnim vlogovima imam samo jedan kupaći. Da. Strašno, stvarno strašno. Razlog zašto imam samo jedan kupaći, zato što sam zacrtala sebi da hoću da kupim žuti kupaći, koji trenutno ne mogu uopšte da nađem. I htjela sam da idem preključno, međutim su Mile tu crkla kola, pa je ono za moje, pa sam bila malo zatočena u rezortu, nisam ni mogla da odem. A znate šta hoću da kupim? Zato ne kupaću ovako koji je dovde, znači koji nema ove vratele, jer ja ne volim kad mi se tu vide razlika. I zapela sam žuti da kupim ili nijedan. Tako da dok se žuti kupaći ne bude stvorio, nosit ću ovakav jedan, jer ono iskreno baš me briga. Tako da, eto, ja sam baš u nekoj fazi jednog prelepog rada na sebi, pa sam onda zaposlala devojku s kojom sam radila treninge komunikacije i liderstva i generalno sam gledala kako sebe da napredim i u tom nekom smeru. Tako da sam baš nekako srećna i ispunjena i ne dozvoljavam da zato što je sad sve u redu u mom životu da pustim da uđem u komfort zonu. Ne. Rad na sebi nikad ne prestaje. Jedno mesto koje je pola u hladu, a pola na suncu, ali je u vodi. I sad ću da odem tamo, da se tamo sćućim i da čitam knjigu i da se sunčam, jer ležati na ležaljci i pržiti se definitivno nije opcija. Inače, ne mogu sad da vam pokažem, pošto ljudi tamo sad se džakuziraju, ali ovde u sklopu bazena imate kao džakuzi, gde sednete i onda vam oni balončići, ali to ću vam pokazati posle. Evo ga mesto. Sad ću da vam pokažem. I ja sad naravno ovo da mi ne ostanu fleke od baktera, sve fleke. I lepo otvorim knjigu i naravno pušim. Narode, Mile spava, sada je 8 ujutru i ja sam nekako bila sezona, žao mi je da ga budim, tako da idem u teretanu. Juče sam išla u teretanu i pomislila sam, uživo moram snimiti za vlog, znači teretana je ludilo. I ne znam da li sam ja vama to ikada rekla, da sam ja trenirala rukomet 8 godina, pa da sam nakon prestanka treniranja postala rukometni sudija, pa sam se time bavila 7 godina. I svo to vreme sam bila neko ko je bio fizički aktivan, išla sam u teretanu, išla sam na različite programe i tako dalje. I prosto fizička aktivnost je nešto što meni jako puno prija i osjećam se onako izuzetno accomplished kada to završim, tako da idemo da odradimo jednu brzu sesiju u teretani i onda idemo na doručak pre nego što se pojavi 170 ljudi. Evo, ljudi me gledaju čudno zašto snimam, tako da se odjavljam. Ja sam inače završila s treningom i tako se onako osjećam kao da sam nešto postigla, fazom 9 ujutro ja sam istrenirala i odradila nešto pre toga, tako da sam baš srećna kad mi ovako dan krene, pa kako da bude loš. Inače, Mile se još nije probudio i meni je tako žao da ga budim, zato što je jako puno radio poslednjih nekoliko nedelja i baš je umoran. Ja sad tačno znam, neću ga probuditi, idem sama na doručak i on će reći što me nisi budila da zajedno doručkujemo. Ali ja ću svakako da rizikujem, nek se naljuti, šta da mu radim, jer mi za moje potrebno ipak da se odmori. Ja, znate šta, nisam dugo radila. Nisam dugo hodala po travi,
Hodanje po travi i po pesku izvlači stres iz vas i generalno sve te neke negativne stvari koje postojete, tako da eto, ukoliko imate travu u dvorištu, to bi vam preporučila da svako jutro jedno 5 minuta prošetate bosi po travi. Narode, došlo vreme kući da se ide nakon 3 dana, mi smo baš uživali, napunili smo se pozitivne energije i ovog vitamina D. Mile, jel si uživao? Bilo je prelepo. Bilo super. Top. Ne, stvarno, bilo nam je baš sjajno. Eto, ako ikad budete imali prilike, zaista preporučujem ovaj rezort da dođete, zove se Čumeira Al Nasim. Ja vas ljubim puno i želim vam prelep i pozitivan dan, a mi se vidimo u sledećem vlogu. Ćao!